Trenutno su desetak sela Paraćinske opštine u toku radovi na izgradnji ulica. Reč je o ovogodišnjem planu izgradnje infrastrukture koju opština sprovodi planiranom dinamikom, a pored asfaltiranja seoskih, uskoro treba očekivati i rekonstrukciju nekih gradskih ulica sa pratećim radovima na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži, kao i izgradnju prigradskih ulica, rekao je obilazeći gradilište u Gornjem Vidovu predsednik opštine Saša Paunović. U Gornjem Vidovu ispunjava se još jedno obećanje, asfaltiramo seosku ulicu koju smo obećali meštanima i na zborima građanima i na skupu ovde na samoj ulici pre 2 godine. To je deo ovogodišnjeg programa izgradnje seoskih ulica gde se očekuje ugovaranje izgradnje i izgradnje negde oko 26 seoskih ulica. Biće radova i u drugim seoskim mesnim zajednicama, a biće radova i u gradu kad je reč o rekonstrukciji gradskih ulica koje su stare, dakle postojeće ulice, gde se očekuje zamena vodovodne mreže i unapređenje kišne kanalizacije u nekim od tih saobraćajnica, a očekuje se ugovaranje ulica u prigradskim naseljima gde ćemo ove godine očekujemo krenuti ponovo u izgradnju prigradskih ulica tamo gde smo međuvremenu uspeli da rešimo imovinski odnos. Za meštane Gornjeg Vidova značajna ulica u kojoj se odvija priprema za asfaltiranje, jer osim što vodi prema seoskom groblju, to je i stari lokalni put za Donje Vidovo, kažu meštani. Svi putevi su značajni, ova posebna ulica je značajan nastavak puta prema groblju, jer ovde je nenormalno blata i hvala Bogu došao je red i evo, asfaltira se ono što je obećano pre 2 godine. I nije samo to. Za nedelju dana počinjemo i renoviranje obdaništa krova i izmeštanje čitonice, proširujemo na jednu veću halu, vodimo grejanje. To znači da se ipak nešto radi, pored svi mi kukamo, ali radi se. Asfaltiranje ulica u selima i dalje je čest zahtev na zborovima o planiranju budžeta, pa se u skladu sa mogućnostima svake godine planiraju upravo ti radovi kao prioritet.